Jel vidite zašto je važno poznavati istinu? Da kada vam kao ovoj ženi Slađi pokušaju da poture laž i da vas svežu duhovno, da znate da odgovorite. Znači, jako je bitno da poznajete Božju reč, pa kad vam dođu sotonske sluge sa lažima poput ovih, da znate da im kažete. Slađi su rekli da ne možeš da se povežeš sa Bogom ako ne ideš u crkvu, zamisli baš u njihovu. Bog je ograničen samo kroz njihovu crkvu da radi. Ja pretpostavljam da je u pitanju neka pravoslavna crkva, mada to možete čuti u protestantskim crkvama, bilo gde, znači nije stvar u fizičkoj crkvi, stvar je u duhovnoj crkvi. Mi smo duhovna crkva, ali ja pričam da je sotonski duh na dosta mesta i onda pokušavaju, znači duh religije pokušava čoveka da veže. Znači, ne možeš da se povežeš sa Bogom ako ne ideš u crkvu. Ovo govore pravoslavni sveštenici, čast retkim izuzecima, ali ja sam ovo čula kod protestanata. Naprimjer, ako neko ne ide redovno u crkvu, on je odmah od Boga. I bez liturgije, da. U pravoslavnoj liturgiji, a kod protestanata, opet kažem čast retkim izuzecima, je propoved. Ti ako baš njihovo nisi slušao, baš tu radi Bog. A ne radi u drugo, ne, baš tu. Baš kroz tebe Bog radi. Nemoguće je, kažu, sam se moliti Bogu nije dovoljno. Ba to, mislim, strašno. Znači, to govore pravoslavci, ali ja to čujem i kod protestanata. I to vam je uvek upakovano. I samo da vam kažem nešto. Znači, osnovni filter, kad ćete znati da li je nešto rečeno od Boga. Gde je duh Božji, tu je sloboda. Znači, to su pokidani lance ropstva. Bog i moram ne ide zajedno. Bog je ljubav, ljudi. To ne znači da ti treba da radiš šta god hoćeš i da možeš da radiš šta god hoćeš i da možeš biti u grehu. Ne, to ne znači to. Ali gde je duh Božji, tu je sloboda. Znači, imaš duh Božji s jedne strane, nasuprot njega je duh religije, koji ti kaže da ti moraš nešto raditi, da ti moraš negde ići, da ti moraš. Duh religije je duh vračarstva, koji u sebi sadrži 3 osnovne karakteristike, a to su manipulacija, dominacija i zastrašivanje. I ovdje vidite sve 3. Znači, manipulacija izvrću Božju reč, manipulacija radi dominacije, a dominacije radi tvog novca. A zastrašivanje, nije dovoljno moliti se Bogu sam. Tako da, ljudi, molim vas, čitajte Bibliju, nemojte da vas to nasvezuje. Zadnja su vremena, još malo i Biblija će biti zabranjena. Tako da, eto, nek vas Bog obilno blagoslovi u istini koju treba da upoznate.